Za 5. julu, 9 sati, zakazana je 16. sednica Skupštine grada Bora. Pred odbornicima će se naći 27 predloga odluka, od kojih je najvažniji prvi rebalans gradskog budžeta u 2024. godini. Njima je predviđeno uvećanje sredstava sa 14,22% u odnosu na početak ove godine i sada bi trebalo da iznosi 8,9 milijardi dinara. Najveće uvećanja predviđene su za komunalnu i saobraćajnu infrastrukturu. Između ostalog, za izgradnju vodovoda predviđeno je više od 130 miliona dinara, nešto manje od 200 miliona predviđeno je za povećanje subvencije komunalnim preduzećima, a značajna sredstva predviđena su i za uređenje dečijih igrališta, nabavku medicinske opreme, izgradnju stambenih prostora, linijski saobraćaj i izradu projektne dokumentacije. Predviđeno je izdvajanje od 55 miliona dinara za solidarnu pomoć zaposlenima u javnom sektoru, dodatnih 42 miliona za prvu fazu izgradnje akvaparka i nešto više od 15 miliona dinara za izgradnju javnih toaleta. Odbornici će raspravljati i o izmenama planova i programa poslovanja u delu javnog sektora i povećanju subvencija komunalnim preduzećima, kojima je između ostalog predviđeno povećanje subvencija Borskoj toplani za iznos od 185 miliona dinara, od kojih je 145 namenjeno isplati dugovanja za ugalj, a 40 za kredit KfW banke. Predlog je i povećanje subvencije za Bogovinu za 7 miliona dinara i 4,5 miliona dinara za Zoološki vrt. Odbornici će odlučivati i o postavljanju novog likvidacionog upravnika u ustanovi Sportski centar i Centar za kulturu u likvidaciji, raspisivanju konkursa za direktore u Muzeju rudarstva i metalurgije i Centru za kulturu i radu komunalnih preduzeća u prvom kvartalu ove godine. Kako se ranije čulo na sednici gradskog veća, u ovom periodu samo je javno komunalno preduzeće za stambene usluge zabeležilo pozitivan saldo od 2,7 miliona dinara. Ostala preduzeća poslovala su sa gubitkom, najviše Borska toplana 425 miliona, zatim 3. oktobar nešto manje od 24 miliona, vodovod 21,5 milion, Zoološki vrt 1,7 miliona i Bogovina, čiji je gubitak najmanji 464 hiljada dinara. Televizija i Radio Bor direktno će prenositi 16. sednicu Skupštine grada Bora.